Maja Marinković je jedva dočekala da ponovo napadne Janjuša, a kako nije htela sama da prestane, obezbeđenje je moralo da reaguje. Nemoj da radiš to, imaš toliko ljudi, plakala je Maja. Batali me priča, ja nisam sa tobom, nikada nećemo biti zajedno, odgovorio je Janjuš. Što me onda provociraš, samo probaj, napravit ću haos, pričala je Maja. Nemoj da me pipaš, nikakve kontakte nema sa tobom, rekao je Janjuš. Ajde samo da te vidim i tebe i ovu K, rekla je Maja. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.